Apfeltart, ne znam kako se kaže baš na holandskom, ali će mi reći Snežana Prokić, ako zna, i nalazi se u mestu koje se zove nekako, ali sam zaboravila kako. Snežana, zdravo, pomozi mi, molim te. Veliki pozdrav iz Holandije, iz mesta Hilversum. Hilversum. Za ovakvu informaciju, ovo je mesto u kome su smešteni svi televizijski centri. Oho! Pa nismo to znali, sad ću da zapamtim ovo mesto. Inače, odakle ti tamo, kako si se obrela u Hilversumu? Hilversum. A tu je to priča, ali već preko 30 godina živim u Holandiji. Prvo sam bila u jednom drugom mestu na samom moru, pa onda posle razvoda sam stigla do Hilversuma. Tako da sam tu. Lepo. I kakav je život? Jesi li zadovoljna? Jesam. Pa ne bi bila toliko da nisi dan. Kad uzmete ono sve što ima jedna zemlja lepo, a sačuvate što ima vaša zemlja, onda to ispada dobra kombinacija. Slažem se potpuno. Nego mi ljudi tražimo samo ono nešto ružno, u stvari bi trebalo samo ono lepo. E, hoćemo da krenemo da pravimo Apfeltart. Ja ću da skinem ovde moje prstenje da lepo napravimo. Prvo pretpostavljam koru. Ja sam pripremila, ne znam koliko imamo vremena, tako da sam sa već navedenim sastojcima koje sam vam poslala, 200 grama putera ili margarina po želji, lepše je sa puterom naravno. Dobro. U koliko brašna? Negde 400-500 grama. Znate, kao kad pravite lenju pitu, eto tako, najbliže tomu testu je. Dobro, i šta još dodajemo? Dva jaja, cela. Cela idu, u redu. Tako je. Oko 100 grama šećera, zavisi koliko želimo po ukusu. Oko 100 grama, ja ovaj stavljam manje, evo ga. Zatim, šta da mi sledeće? Onda dodati koru od limuna. Evo, izrendanu jednu. Negde pola kašnice, opet je to zavisno od ukusa, ja volim cimet i jako ga puno koristim. Znači i cimeta da stavim pola kašičica, dobro. Da. Evo ga, znači i limun i cimet, dobro. Kora od limuna i cimet. Dobro, i sada to sve umesimo, je li tako? Jeste lepo, onako rukom, ne može mikserom, moramo rukom da mesimo. Mora, za tart uvek ide, tako je, rukom. Evo, ja sad ovo dok pravim i malo samo da se još ispričamo. Kako Holanđani kažu za svoju zemlju, kako je zovu? Na holandskom. Pa zovu je Nederland. Pa to Nederland, zato što mi je, sad sam htjela to da pitam nekog koji je baš od tamo, jer moj sin mi stalo govori, mama, to nije Holandija, Holandija je samo deo Nizozemske, to je Nederland, i onda mi stalo to, stalo me ispravlja, kaže, ali mi kažemo Holandija, kaže, znam, ali to je pogrešno zapravo. Pa Nederland ili niži nivo, pošto su oni vremenom kroz vekove oduzimali zemlju od mora, tako da je nastala Nizozemska, kao što bi rekli naši susjedi. Da. U stvari je to pravilnije od Nederlanda kao prevod. Da, to je meni. Eto, sva što možemo danas i od mlađih da naučimo. Dobro. Mislite na vakcina, pošto sam ja starija od svih vas. A pa ne znam, po izgledu je to se ne bi reklo. Hvala. I su veliki sinovi? Jesu, odrasli su sinovi, 38 i 34 godine. Pa sad mene živo zanima koliko onda, sad moram da pređem na vi pod hitno. Ja mislila tu je negde. Ne morate, Nataša, ovako je u redu. Ja ne krijem svoje godine, imam 61 godinu od avgusta. Ma nije valjda. Boga mi, evo aplauza stiže ovde iz... Svaka čast. Pa dobro, koji je onda uspeh tako dobrog raspoloženja, a izgleda? Prvenstveno genetika, više kilograma, jel, pa mislim onda lice onda po sve zatekne. Ali prvenstveno genetika, ne pušaš sam i dosta pijem vodu, ali to mi već prešlo nekako i u naviku. A šta znači to puno vode? Da, koliko je to puno? Pa negdje oko 2 litra, leti bude i 3 litra, ali svakako prosto ostati mi promjenu ako želju da mi je potrebna voda, ako slučajno negdje nisam u situaciji da unesem tih 2 litra. Da. E sad ovako, ja sam napravila testo, koliko od ovog sveukupno bi trebalo da odvojim za od ozgo ove trakice koje vidim tamo da su već napravljene? Malo, onako, mislim, jednu lopticu, onako, znate, jer ono se malo još domesi u brašno da bi se razvili, znate. Znači, dodajem posle malo brašna unutra, jel? Pa malo, da. A ovaj drugi deo stavim dole u pleh? Po pravilu bi kao to trebalo da se razvije. Međutim, ja kitkam testo i lepim ovdje kao da se isto. I volim tako, da. Okej, evo sad ću samo i te tračice da isečemo onda i da vidimo šta radimo sa jabukama.
Jabuke sam već pripremili, na svu sreću ste me pozvali na vreme, inače bi ucrnele. I onda dodajem šećer. Koliko? Pa negde, opet sva ruku sa najviše do 100 grama, ako volite baš slatko, ali manje od 100 grama jabuke same pisane. Ne treba, slažem se. Dobro. Onda dodam, znači šećer sam dodala, cimet. Opet ide malo cimeta, naravno. Njega baš uvek puno stavimo, ali ne može nikada da pokvari. Dobro. I sekni limun. Koliko? Od jednog limuna, sok ili od više? Jedan limun, da, isedim jedan limun, tako je. Sipate po jabukama. Dobro. Onda, ja sam negdje od prilike, ne znam koliko ima ovde oraha, 100-120 grama, sitno ih iseckala. O, i oras i jabuke, mua, Milina. Pa zamislite tu kombinaciju. Ne može bolje, dobro. Mislila sam imamo suvo grožđe, pa ide brusnica u mom slučaju, ali po pravilu bi trebala da bude suvo grožđe. Dobro, ili ima onih koji ne vole, ja volim baš, ali ima koji ne vole pa ne moraju da stave ništa, ali tako? Pa ne moraju, ali eto, što više, ja sam mislim da to ništa ne može da pokvari. Ja volim, da. I onda bi trebala sad nečim da izmešam, znači, obično bi to trebalo sad u kesi da se istrese. Ja ovdje imam jedan prašak za pecivo, gde je to trebalo da ide? A to ste od testa trebali da stavite. I malo praška za pecivo, koji će ću testo, ali dobro. Dobro, malo praška u cijelisku, jer nećemo jabuke da stavljamo. Neće ništa. Ne smetamo jabuke sa svim ovim finim sastojcima. Dobro, vi? Dobro. A šta se najviše jede u Holandiji? Ja, oni su, znate, tako nekada bili, imaju običaj da kažu unuku ili unuci kad kažu bako jasna gladna, ovi što su doživjeli drugi svjetski rat, kaže nisi ti gladna ili gladan, ti imaš samo želju za hranu, ti ne znaš šta je glad. Znači, jako su štedljivi. Jeli? Da, jako su štedljivi. Malo si, po mom ukusu je onako malo veći cici, ali dobro, ne bi sad baš tako. Šta jedu? Pa jedu kupus na milion načina. Uglavnom se svodi barno povrće. Obavezno uveč umjesto hleba ne jedu hleb, jedu krompir bareni. Da. Ili pire, ili pomfrit, pa tat, kako oni zovu. Da. Komad mesa. I moram da kažem da, recimo, svaki član porodice ima parče mesa, znate. I dok su mi deca bila mlađe, pa tako odu kod nekih drugara da se igraju, onda do 5 sati dođem, moram da dođem kod njih, jer je vreme ručku ili večeri, kako god hoćete, a oni nisu predvideli još jednu personu. Nema parče mesa, da to popiš. A, to hoćete da kažete, ima samo po parče mesa, nema tu dodataka i slično? Ne. Znači, svako ima komad mesa, krompira koliko hoćete, jako puno povrće. Da stavljam sad od ozgo. Ja sam regularno istresla jabuku u kalu. Evo, slažete tračice, znači ukrštate kako god hoćete. To sad stvarno proizvoljno. Isto, evo ja sam završila. Čušnjuću i ovu negde. Nekaj zatvorim šta ima veza. Imam viška, pa sad da izgleda će malo bez veze, ali nešto mi se ne baca ovo testo. Nema veze, pa nema veze. Nek ima više, ne viška, glava ne boli. E, i to sada ide u rernu, jel tako? Pravo se, stavljam u rernu da se peče i pri kraju pečenja izvadit ćemo i premazati sa džemom od kajsije. Ja uvek dodam malo vode, to sam i napisala, mislim, u receptu. Jeste, da. Da bi moglo lakše da premaze ove listinice. A da li se maže neposredno tik što smo izvadili iz rerne ili malo sačekamo? Ja izvadim vrelo, namažem i vratim još malo da mi se samo skloni korica. A, evo ja sam to već bilo uradila, nego sad kobajagi ponovo. Dobro. Ja sad ćemo izvadimo parče. Lakše mi je s ovim. Evo. Ja ću šlag da uzmem. Može, može. Evo ruke od ozgo. Može gore. Izvolite. Ko je probao neka kaže kako mu se dopada. Od cimeta ovako malo tamnija, da znate. Nije integralno brašno, da verujem da može, zašto da ne. Pa da, sve je stvar. Evo ja da kažem. Izvolite. Kolač je jako ukusan i prelepo izgleda. Evo, pogledajte.
i osjećaju se jabuke i laganje. Onako baš je fantastičan. Prelep je. Bravo, bravo. Znate šta, jako je lepa. I meni se dopada što nije... Evo i kuce. Kako se zove kuca? Lazo. Lazo? Lazo i skače. Zdravo Lazo i skače. Što se oblizu i on bi da jede. Pa hvala puno, Snežo. Mnogo mi je drago što smo se evo upoznali ovako putem video poziva na Instagram profilu. Možete da je nađete pod nazivom Protina kći, je li tako? Jeste, Protina kćer. Kćer, Protina kćer. I evo veliki pozdrav od svih nas, a naročito od Proke.